Subota negde posle 13 časova. Danas je sve zatvoreno, kafići ne rade. Jeste malo sveže, ali evo video sam jednu grupu šetača, što je bilo lepo, evo pogledajte ih. Evo i ovaj čovjek sa lepom kucom. Evo je Nišava, to je njena voda. Topi se sneg. Evo ga moj prijatelj Slavoljub, on krenuo u šetnju.